Evo nas ponovo u studiju, verovali ili ne, 10 godina postoji Niška sigurna kuća. Ja nekako kad vratim film kao juče, da smo je otvarali o tome, u nastavku pričamo tim povodom. Moj gost, direktorka sigurne kuće, Sonja Šćekić. Sonja, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Čestitke, zaista jubilej, onako značajan jubilej, 10 godina, da li je moguće da već toliko postoji Niška sigurna kuća? Veoma značajan jubilej, mi ćemo sutra obeležiti 10 godina postojanja sigurne kuće za žene, decu, žrtve porodičnog nasilja u Nišu. Ja sam na čelu te ustanova nekih 8,5 godina i verujte da je to tih 8,5 godina, a sigurna kuća postoji 10 godina, negde prošlo kao tren. Ili jeste i vama. Jeste, i sad kad vratite film na tih 8,5 godina ili 10 godina od kada je počela sa radom sigurna kuća, koliko se promenilo sve? Tada je nekako, čini mi se da su žene i manje bile snažne da prijave nasilnika i da vam se jave i da se sklone od nasilja. Da li se to, da li kroz rast i razvoj sigurne kuće može da se prati i taj rast i razvoj svesti naših žena da nasilje prosto ne sme da se trpi? Upravo tako. Kroz sve te godine se situacija značajno menjala, što mene posebno raduje, i kada se ja vratim na neke te početke, na neki taj period, situacija je bila jako loša. Pre svega zato jer i zakoni nisu bili usklađeni i žene žrtve nasilja nisu imale takvu zaštitu kakvu je danas imaju, i žene nisu bile dovoljno hrabrene da prijave nasilje, pa i sam početak rada u sigurnoj kući, gde je trebalo uspostaviti neki profesionalni rad kakav danas postoji. Znači, zaista je puno toga urađeno. Pre svega, ja moram da kažem da sigurna kuća, Niška sigurna kuća je regionalnog karaktera, ali ona je osnovana 2011. godine odlukom Skupštine grada Niša, i da nije grada Niša, ova ustanova ne bi mogla da funkcioniše, i mi imamo redovno i stabilno funkcionisanje svih ovih 10 godina, i nekim takvim stvarima se ne mogu pohvaliti drugi gradovi. To je ono što je najvažnije i to je ono što je najbitnije. Takođe, jako je važno to što Niška sigurna kuća, i pored toga što negde to i ne piše u statutu, što mi sve vreme radimo na prevenciji. Jako je važan taj rad na prevenciji. Brojne su, kao što znate, i tribine i akcije različite u samom gradu, gde smo mi putem tih akcija želeli da radimo na podizanju svesti u borbi protiv nasilja nad ženama. Analizirajući i gledajući našu statistiku iz nekog ranijeg perioda i upoređujući je sa sadašnjom situacijom, ja mogu da kažem da se situacija značajno izmenila. Pre svega, sada je i manje žena na smeštaju. Manji broj žena se vraća nasilniku nego što je to bio rani slučaj. To je strašno važno. Da, kada smo mi imali negde 50% naših korisnica se pre nekih 5-6 godina vraćalo ponovo kod nasilnika. Znači, sada je situacija drugačija, nekih 10% se vrati. Takođe, veoma je značajno to što naša Niška sigurna kuća puno radi na ekonomskom osnaživanju naših korisnica, jer veliki broj žena koje borave u sigurnoj kući su dugo godina i trpele nasilje, upravo iz razloga jer su bile bez posla ili nisu bile dovoljno školovane i jer su bile ekonomski zavisne od nasilnika. 90% naših korisnica je bez posla. Mi smo danas, upravo su naše 3 korisnice danas završile edukaciju za koju smo im obezbedili novac preko Nacionalne alijanse za lokalni i ekonomski razvoj, i danas smo im uručili sertifikate, zanimanje su same birale, uskoro će krenuti da rade, i to je ono pravo. Znači, osim psihičke pomoći, koja je neophodna i to je neki prvi korak koji mi preuzimamo, ono što je jako važno je i njihovo ekonomsko osnaživanje, i tek onda one mogu da krenu u jedan sasvim novi život u kome neće biti nasilja.
Ono što bih htela da kažem kao neko ko toliko godina vodi ovu ustanovu i radi sa tim ženama, jer sam po obrazovanju i psiholog, mogu da vam kažem da nije lako, jer nije lako videti trudnicu koja umjesto da se raduje svojoj trudnoći plače zbog toga i zbog batina koje je doživjela. Nije lako gledati baku koja je doživjela nasilje i koja je morala da napusti svoj dom i dom u kome je negovala i rasla svoju decu i gledala celu porodicu, a da zbog nasilja dođe u sigurnu kuću. I nije lako videti žene koje, nažalost, dođu kod nas sa velikim modricama, sa velikim povredama i to je jako teško i zato moramo stalno da govorimo o ovom problemu, ali ima i lepih trenutaka. Nama su posebno lepi trenuci onda kada nas one nakon izlaska iz sigurne kuće pozovu da nam se zahvale, kada ih negde sretnemo u gradu, nasmejane, kada nam stisnu ruku, onda je to u stvari ono pravo i to je ono što nas u stvari čini srećnim. Tako je, i meni je fascinantno kako je zapravo i sigurna kuća rasla ovih 8-10 godina koliko postoji. Ja pretpostavljam da je borba na samom početku bila ta da žene shvate da imaju sigurnost kod vas i da im pružite ono osnovno što im je neophodno kada izađu iz nasilničke porodice, ali nekako ste shvatili radeći sa njima šta im je sve potrebno u životu, pa je došlo i ekonomsko osnaživanje žena, pa je došlo i razni i drugi projekti, sve na dobrobit tih osoba koje su smeštene u sigurne kuće. Da, upravo tako, jer kao što znate, rad sigurne kuće je počeo u jednom objektu koji je star više od 70 godina, koji je bio ruiniran, koji je trebao da se sređuje, da bi izgledao onako kako danas izgleda. Jer verujete, od prvog dana, od postavljanja, ne znam, videonadzora, ograde i svega ostalog, stalno je trebalo tu nešto novo dopuniti, jer je sigurna kuća ustanova socijalne zaštite najmlađe u našem gradu. Trebalo je tu uspostaviti i profesionalni rad i sve ono, obezbediti sve ono što je potrebno da te žene i ta deca koja borave u ustanovi imaju sve što im je potrebno. Ja kažem, i da budu zaštićeni i sigurni. Prvo je osnovno da su zaštićeni. Da. I to nije bilo lako. Ja kažem da dobro je što u našem gradu postoji jedna ovakva ustanova koja u stvari tu onda kada je najteže. U toj situaciji akutnog nasilja, često kada je neko izbačen u ulicu i kada nema gde i kada su tu i deca. Znači, tu smo da im pre svega zaštitimo, da im pružimo sigurnost, ali osim toga da im jednostavno pomognemo i da se one psihički osnaže. Kako to radimo, na koji način? Pre svega tako što mi radimo najprej sa njima kompletnu bateriju psiholoških testova, jer znate šta, svako od nas je lično za sebe. I psiholozi normalno moraju da malo dublje uđu u ličnost da bi mogli da pomognu tim ženama da prerade neke stvari u svojoj glavi. One su često, pre svega kod njih je stalno prisutan strah. Znači, treba raditi na otklanjanju tog straha. Zatim, često radimo i na menjanju tih njihovih kognitivnih stavova da je žena dužna da trpi nasilje. Zatim, stalno razmišljaju o tome šta će komšiluk da kaže, šta će rodbina da kaže. Postoji neka griža savesti. Zbog dece, tako je. Upravo tako. Šta će sutra dece kada odrastu da kažu? Da li ona baš to morala da uradi? Kako njoj sve to objasniti? Znači, radeći sa njima savetodavne razgovore, kažem, prethodi psihološka dijagnostika, na osnovu tih dobijenih rezultata mi u stvari vidimo u kom smeru moraju da idu naši razgovori da bi ona mogla da preradi te neke stvari. I u stvari na taj način mi nju psihički osnažujemo. Takođe, jako puno radimo i na jačanju njihovih roditeljskih kapaciteta. Jer znate, kada je žena
koja je trpela nasilje, godinama trpela nasilje, godinama živela u jednom grču, u jednom strahu. Ta žena je najviše vremena i provodila brinući za svoju bezbednost i nije mogla puno ni da se posveti svojoj deci. I onda je prilika i kada su sigurni u kući da mi putem naših nekih edukativnih radionica radimo i na jačanju njihovih roditeljskih kapaciteta, odnosu prema detetu, načinu ophođanja prema njemu i tako dalje. Odnosno, sve ono što je potrebno da bi ta žena, odnosno majka, mogla sa svojom decom da funkcioniše kao jedna topla porodica. Porodica, tako je. Da. I s obzirom, kako sam rekla, da je veliki broj njih bez posla iz različitih razloga. Neke iz razloga zato što su se mlade i udale, pa nisu ni iz tog razloga završili školu. Neke zato jer je nasilnik ispoljavao patološku ljubomoru, pa nije dozvoljavao da se ona zaposli. Zaista su različiti razlozi, ali je puna pomoć kad nakon njenog psihičkog osnaživanja ona bude i ekonomski osnažena i kada ona može nakon izlaska iz sigurne kuće da ide da radi, da ima, što bi mi rekli, svoje parče hleba i da sebi i svoj deci obezbedi makar nešto najosnovnije za život i da mogu da pre svega funkcionišu i žive jednim mirnim životom. Tako je, i to je dostojanstvo, jedno se vraća osobi koja pretpostavljam da je došla sa jako niskim onako samopoštovanjem. Tako je, Sonja, to sam htjela da kažem. Ja sam svedok kako rasla, ja od samog početka, dugo sam već u novinarstvu i znam kako je bila sigurna kuća na samom početku. Međutim, bilo je važno kakav takav prostor obezbediti tim ženama, ali znam i šta ste sve i koliko je sve rađeno da sada ona izgleda ovako kako izgleda, kao jedan dom, zaista dom tim ženama i toj deci, da imaju apsolutno sve uslove koje su potrebne. Ja moram da kažem da sam se ja kao direktor ustanove svih ovih godina zalagala da sama obezbedim novac za uređenje te ustanove i da na taj način prištedimo novac iz grada. Ja sam rekla da mi bez financija koje dobijemo iz grada ne bi ni mogli da funkcionišemo. Ali postoje načini da neko kao rukovodilac obezbedi dovoljno novca da nešto sredi, da neku novinu napravi i tako dalje. Svih ovih godina sam sama pisala projekte, pratila konkurse i kod domaćih i kod međunarodnih donatora i aplicirala kod njih. Neki bi projekat prošao, neki ne bi, ali sve ono što je urađeno u sigurnoj kući za sav ovaj period, urađeno je upravo na taj način. Zaista su tu bili brojni projekti, na primjer, evo, jedan prvi, onako, ja sad ne mogu tačno da kažem, zaista je veliki novac uložen putem projekata. Prvi projekat koji smo dobili od Norveške ambasade, gde smo aplicirali, u prizemnom delu zgrade, prizemni deo zgrade je bio potpuno ruiniran. Tako da smo od tog prostora nismo imali trpezariju. Napravili trpezarije, napravili prostor za kancelarijski prostor. Zatim obezbedili smo informatičku sobu za korisnice isto preko projekta i negde nam je to sve na prizemnom delu. Zatim smo preko takođe jedne međunarodne organizacije obezbedili prelepu igraonicu za decu. Nakon toga je tu bilo puno projekata od menjanja. Dva puta je rađena fasada na sigurnoj kući. Zatim kompletno su zamenjeni svi prozori, kompletno su, a objekat je zaista veliki. Zamenjena su sva vrata, kompletno je postavljena laminata na svim spratovima, uređeno stepenište, postavljena ograda, videonadzor, 14 kamera, kupatila. Mislim da ja sad zaista ne ređam, ali meni je drago što smo sve završili.
i što je to zaista sada sve tako uređeno i što žene koje borave kod nas imaju sve što im je potrebno i ta deca imaju svoje radne stolove, imaju nove posteljine i apsolutno sve što je potrebno da oni mogu da se osjećaju prijatno dok borave u našoj ustanovi. Jel imamo podatak koliko je Sonja za ovih 10 godina prošla žena kroz Sigurnu kuću? Da, pa mi vodimo statistiku, znači od prvog dana. I ja ću vam reći 1050 korisnika za ovih 10 godina. Nažalost, Sigurna kuća nikada od svog osnivanja nije bila prazna. Od tog broja 1050 bilo je 500 žena i 550 dece. I upravo ta deca i broj tolike dece nam upravo govori da moramo svi da se borimo protiv nasilja, moramo mnogo da radimo na prevenciji, da promeni svesti, da radimo puno u borbi protiv stereotipa i predrasuda inače koje postoje prema nasilju na ženama i eto negde je u planu i već smo sa gradonačelnicom grada Niša, gospođom Draganom Sotirovski, koja nam je zaista velika podrška i ranije. Znači, dugi niz godina nam pomaže na mnoge načine ženama i deci koje su sigurno u kući. Ja sam i na tome veoma zahvalna i eto, u planu je da početkom naredne godine otvorimo, ja sad ne znam da li će se to tačno zvati dečja kuća ili kako će se zvati, ali planiramo rad sa decom koje su doživjela nasilje. Mi radimo sa decom koje su tu sa mamama, koje su bila direktno ili indirektno izložena nasilju. Međutim, plano je da radimo sa decom koje nisu tu u sigurnoj kući, nego su koje su doživjela neku vrstu najtežeg oblika nasilja, kao što je seksualno nasilje. Zatim ima puno i vršnjačkog nasilja, ima zanemarivanja, zlostavljanja i tako dalje. U matičnoj porodici deca zlostavljaju ovo roditelje, ima svakakvih slučajeva strašno. Deče duše su jako osetljive i ukoliko se na vreme ne krene sa tim terapeutskim radom, to može da ostavi jako teške posljedice po to dete onda kada bude odraslo. I upravo je to razlog i izuzetno mi je drago što imamo podršku i gradonačelnice i zamenice gradonačelnice i što ćemo u nekom narednom periodu otvoriti deo ustanove koji neće imati apsolutno nikakve veze sa sigurnom kućom, znači niti dvorišno, bit će poseban ulaz, bit će poseban sprat, znači nikakve veze neće imati sa sigurnom kućom, ali će biti u istom objektu. I eto, to me raduje jer je to nešto što je zaista potrebno našem gradu. I što je izuzetno važno, kao što je bilo važno i osnivanje sigurne kuće, 500 žena ste kazali, 550 dece, to je 500 priča, teških životnih priča. Nekako radeći sa svim tim ženama, ono što je također po meni važno, to je što ste vi i vaš tim radili i brojne istraživanja na temu odakle to nasilje potiče i kako ga prevenirati i kako se boriti sa njim. Pa smo imali brojne tribine, izlagali ste, jel tako, na brojnim mestima i mislim da ste pomogli na taj način i ljudima van Niša i van sigurne kuće da pronađu načine za borbu protiv nasilja nad ženama, decom i starijim osobama. To je i takođe važno, ili da? Jeste. Pa, ja ću vam reći, ja sam već sprovela neki 7 istraživanja, neka od tih potpuno sama, neka sa koleginicom Majom Todorović, koja je u sigurnoj kući psiholog takođe. Istraživanja su zaista različite. Naše prvo, odnosno moje prvo istraživanje, koje je bilo pre nekih 7 godina, bilo je sagledavanje karakteristika nasilja na osnovu podataka regionalne sigurne kuće u Nišu, gde sam u stvari želela da malo dublje uđem u problem. Ko su te žene, obično koliko imaju godina, iz kojih porodice potiču, kako su obrazovanja, kakve situacije bile u njihovim primarnim porodicama, kakva u porodicama nasilnika i tako dalje. Znači, veliki broj tih podataka
koji je meni veoma značio, pre svega sva istraživanja koje sam sprovela su mi izuzetno značila upravo iz razloga da bi mogla da lepše i bolje organizujem preventivni rad, jer nam ti podaci jako znače i onda mi znamo u kom pravcu treba da se kreće naš preventivni rad. Nakon toga sam uradila jedno istraživanje na temu nasilje nad starima. Ja verujem da naši građani ne znaju da u sigurnoj kući 10% žena čine žene starije od 65 godina, bake, koje su žrtva nasilja svoje dece. Strašno. Nažalost. I to je nešto što je meni posebno teško. I toga nije bilo u početku, čini mi se, to je nekako se, kako je rasla sigurna kuća, se pojavila potreba i za smeštajem tih žena, jel da? Posebno teška tema i to je neka tema koja negde baš ostaje zatvorena iza vrata i koja se čuva kao najveća porodična tajna. Mnogo je starih ljudi koje trpe nasilje u svojim kućama, gde im se, ne znam, uzima i penzija, gde im se, gde se primoravaju, gde im se, da nekom prepišu neko imanje, gde su jednostavno negde zanemareni u tom nekom zdravstvenom pogledu, pa im se ne vodi kod lekara, ne obezbeđuje im se hrana i tako dalje. Ali što je najgore, ima tu često i fizičkog nasilja i obično stari ljudi, bake, ali smatram da ima muškaraca i deke. Smatraju da je sramotno pričati o tome. Da nisu bili dovoljno dobri roditelji čim je došlo do tako nečega. I te bake obično kada borave kod nas u sigurnoj kući, one tada pričaju o nekom najlepšem periodu tog svog sina ili ćerke, deteta koji je nasilnik. Majka kao majka. Uvek nađe nekog razloga zašto je opravdanje, zašto je do toga došlo. Osim toga, sva istraživanja sam radila sa građanima Niša. Negde interesovalo me kako je njihovo mišljenje i u kom pravcu treba ići da menjamo svest njihovu. Jedno od istraživanja bilo je i mladi partnersko nasilje koje sam radila sa studentima Pravnog i Filozofskog fakulteta. Zašto mladi partnersko nasilje? Negde smatram da su pre svega mladi ti koji će sutra sklapati brakove. Također, mladi su ti koji mogu dosta da utiču na menjanju stereotipa i predrasuda u borbi protiv nasilja. I negde smatram da je potrebno objasniti devojkama da umeju da prepoznaju šta je to nasilje i na koji način mogu da prijave nasilje. Izvinite. I kome mogu da ga prijave i tako dalje. Zatim, jedno od mojih istraživanja je kvalitet bračnih odnosa. To nema veze sa nasiljem, ali negde smatram da bi trebali da mnogo više pričamo kakvi to treba da nam budu bračni odnosi, kakvi su to kvalitetni bračni odnosi. To istraživanje je takođe rađeno sa građanima i negde smo i došli do zaključka da su muškarci. Da, znate, svako istraživanje je bilo smo prezentovali negde medijski da su muškarci zadovoljni od žena, ali da negde očekivanja nisu ista kao što su bila dok su se zabavljali i tako dalje, ali to je bilo u tom cilju. Nakon toga smo radili istraživanje, ja i koleginica, stereotipi predrasude prema nasilju na ženama, gde smo hteli da vidimo da smo se malo pomakli, da li su još uvek prisutni ti stereotipi ili je situacija bolja i jeste bolja. I poslednje što smo radili je nasilje i maloletnički brakovi, gde smo u stvari negde došli do zaključka da maloletnički brakovi su u direktnoj vezi sa nasiljem u porodici, jer ja moram da kažem, znači ako maloletna osoba stupi u brak, pre svega ona nije ni psihički ni fizički zrela, niti da obavlja sve što je potrebno u tom domaćinstvu, niti da bude i majka i supruga dobra i tako dalje. Nažalost, toga ima kod romske populacije, ali ima i kod naše populacije.
Međutim, šta je to? Obično se dešava da se te mlade devojke udaju u višečlane porodice i od njih se od samog početka, bez obzira što su maloletne i što su još uvek devojčice, očekuje da brine o celoj porodici, ili tako? Da ona opslužuje celu porodicu, da ona bude dobra majka i dobra domaćica i sve moguće. I dobra snaha i dobra tako. I snaha i sve. I s obzirom na njene sposobnosti, apsolutno, jer je devojčica, jer je to nemoguće, ubrzo dolazi do nezadovoljstva i najpre se kreće sa nekim vređanjem, sa psihičkim maltretiranjem, ali nakon toga dođe i do fizičkog nasilja. I negde, gledajući tu našu statistiku, mi smo jednostavno videli da je to to i da je posebno veliki problem kada onda ta mlada devojčica koja se udala, da u stvari nema podršku svoje porodice i da onda u stvari samo kreće još u veće i veće probleme. I to je bio poslednji istraživački rad koje smo ja i koleginice Maje radili. Sonja, evo za ovih 8 godina, koliko ste tamo, da li vam se nekad učinilo da se borite sa vetrenjačama? Jer nekako ima bolje, kažu statistički podaci, da nekako smo i svesni, više se priča o tome, žene su nekako snažnije i zakoni su bolji i sve bolje nego što je bilo pre 10 godina kada je nastajala Niška sigurna kuća, ali opet ima nasilja. I kad čujete tako i kad vidite, vi ste pa stalno u kontaktu sa ženama koje trpe nasilje, da li nekad imate utisak da se borite sa vetrenjačama? Nemam taj utisak. Ja moram prvo da kažem da to jeste jedan globalni problem. Da nasilje u porodici, nasilje na ženama, da je prisutno u čitavom svetu, a ne samo kod nas. Kada bi neko znao rešenje, onda bi taj problem bio rešen, makar ne bi svetu. Jeste. Ajmo realno da kažemo. Ne mi u Srbiji, nego bi neko u čitavom svetu našao način i rekao je ovako ćemo da uradimo i neće biti više nasilja. Znači, problem postoji i neće se lako iskoreniti, u to sam sigurna. Međutim, dobro je što ga je sve manje. Zašto je tako? Pre svega velika zasluga naše države. Donošenjem zakona pre 3 godine, zakon o sprečavanju nasilja u porodici, uvek govorim nasilja u porodici, ne samo nasilja na ženama, jer i nekad može da se desi da neki drugi član porodice bude takođe žrtva, su se jako značajne stvari promenile. Pre svega, mi više nemamo onu situaciju kao ranije godina, gde se ja sećam nekih situacija. Niš je mali grad, obično svi znaju gde je sigurna kuća. Ne smatram da treba to biti, da se krije. Da, neka državna tajna, da. Mislim, meni to apsolutno nije u redu. Važno je imati dobre zakone. Sada kad mi imamo dobre zakone, ajde zbog čega bi krili. To se inače sazna zgradu gde se nalazi sigurna kuća. Važno je da su zakoni dobri i da taj nasilnik ne sme da priđe blizu. Znači da su institucije dobro rade svoj posao. Što jeste u našem gradu i što je jako dobro. Jer ja se sećam ranije nekih, pre nekih, ne znam, 7-8 godina još posebno. Znači, mi smo imali situacije da nasilnik dođe negde oko sigurne kuće, doziva ženu i pretio ili je negde sačekuje ili joj donosi poklone ili je zivka telefonom, šalje joj poruke i tako dalje. Mislim, znamo da se oni služe različitim manipulativnim radnjama, da su manipulatori, da. I često se u stvari desi da žena poveruje i da porazgovara s njim i da mu se i vrati. Međutim, ovo što je država učinila je jako značajno, znači ne postoji način da nasilnik priđe žrtvi, niti da je pošalje poruku telefonsku, niti da je pozove telefonom. U situaciji da je se obrati ili da je na bilo koji način se obrati, isto trenutka se obaveštava policija, on biva uhapšen. I mi od donošenja zakona zaista nikada nismo imali situaciju da nam neko priđe blizu ili da neko se očekuje ženu negdje, jer mislim, prosto znaju šta će mu se desiti. Tako da je to važno. Jako je važno da je to država preuzela sve što je bilo potrebno i da su zakoni zaista
pre svega strožiji, da se ti sudski postupci da se primenjuju i da su sudski postupci mnogo brže nego što je to bilo ranije i mogu da kažem da je sad bolja situacija. Kažem, nećemo uspjeti da iskorenimo nikada porodično nasilje. Ono što najviše brine su u stvari ubistva koje se dešavaju. I to je ono najbolnije kad neko može sebi da dozvoli da tako nešto uradi. Eto, nažalost, negde na godišnjem nivou oko 20 žena u Srbiji izgubi život od posljedice nasilja. Što se tiče nasilnika, zaista postoje različiti tipovi nasilnika i nekada se obično svi čude da li je moguće da je on nasilnik. Jer obično taj tipičan nasilnik u svom okruženju važi za nekog dobrog komšiju, dobro kolegu, pa prosto ljudi ne mogu da se načude, a u stvari u njegove kući je jako nasilan, u četiri zida i tuče i maltretira svoju ženu i svoju decu. Također postoje tipovi nasilnika gde imamo osobe sa psihopatskom strukturom ličnosti koji su u stanju sve i svašta da urade. Također postoje nasilnici koji su korisnici nekih psihoaktivnih supstanci koji su također u takvom jednom stanju, su u stanju svašta nešto da urade svoje partnerki. Međutim, jako je važno da se, ja tu uvek pričam da žrtva nasilje prijavi. Ja se sećam nekih slučajeva za koje smo imali proteklih godina, da negde ja u razgovoru sa žrtvom zaključim da je nasilnik već imao neku psihijatrijsku bolest. I da je tom čoveku nekada, ne kažem svuda, u najvećem broju slučajeva su to tipični nasilnici i sa psihopatskom strukturom ličnosti, ali ima slučajeva da je čovek ima neko psihijatrijsko oboljenje, ali da to njegova partnerka nije prepoznala kao bolest, niti okolina. I prijavljujući nasilje, mi ćemo na taj način pomoći tom čoveku da ode da se leči. I na taj način, ukoliko on krene sa lečenjem, ukoliko uzima redovnu terapiju, mi ćemo pomoći celoj porodici, pa će oni ponovo biti funkcionalni. Zato bi uputila poruku svim građanima, obavezno prijavite nasilje, pre svega, znajte da ćete možda na taj način nekome možda spasiti život. Tako je, to je strašno. To je jako važno. A sa druge strane, jako je važno, jer možda je potrebno da to negde krene, da se pomogne toj čitavoj porodici, možda i tom čoveku koji je u neko oboljenje, ako ima neku psihozu, pa u okviru te svoje bolesti ispoljava agresivnost i tako dalje. Ali je jako važno da okrenemo telefon i prijavimo to policiji. Nažalost, naši građani će pre prijaviti neku muziku koja se čuje iz stana, koja im smeta, ali neće prijaviti kada čuju veliku svađu i lomljavu i jauke i udarce u svom komšiluku, nego će sedeti i ćutati. Ranije je bilo negde govore o tome da su građani mislili da ne treba da prijave jer ne žele da se mešaju i da će se oni sigurno posle toga pomiriti. Takođe su govorili, pa ne želim da se zna moje ime jer trebali su da ostavljaju svoje podatke prilikom prijave. Međutim, sada ne treba apsolutno. Može anonimno. Znači, važno je samo da se kaže adresa gde se nasilje dešava i da anonimna bude prijava, ali da je jako važno da ćemo možda na taj način pomoći nekoj ženi, možda i spasiti život, pomoći toj deci koja se muče u jednoj takvoj porodici, a možda ako je neko tu i ima problem neki zdravstveni, možda i pomognemo da se to osoba leči. Pa nadamo se nekako da se menja svest. Evo, 10 godina postojanja sigurne kuće nekako i sve nas naučilo na koji način da se borimo protiv nasilja i da pomognemo. Ja kažem, tako? Upravo tako. Veoma u borbi protiv nasilja na ženama je veoma važno, ste veoma važni vi kao mediji. Znači, ja sam zaista često u medijima, ali kolege iz
centra za socijalni rad, tužilaštva, policijske uprave i svi mi govorimo na ovu temu. I kada mi često pričamo o ovoj temi, onda će nam to negde doprijeti do građana. Neko će ga zapamti, tako je. Ja mislim da smo puno odradili i vi kao mediji, i svi mi kao stručna lica koja se bavimo ovom problematikom, ali ne treba stati na ovome, treba i dalje raditi i to je negde i dalje i cilj. Jeste, kao što ste rekli, zakoni su puno pomogli. Znate kad pre 10 godina da i policija je drugačije reagovala, da? Sasvim drugačije, prijavi se pa... Da se ne vraćamo u taj neki period, ja kažem... Dobro, idemo napred. Idemo napred, mnogo smo napredovali. Koji su planovi za narednih 10 godina, Sonja? Pa ja ne znam da ću ja još 10 godina ili neko drugi, ali šta bi ja želela. Dobro. Da se u nekom narednom periodu radi. Ono što mene brine i ono na čemu ja želim da radim u nekom narednom periodu, to je rad sa ženama u ruralnim sredinama. Proučavajući tu našu statistiku, ja mogu da vam kažem da u 70% slučajeva nasilje prijavljuju žene iz gradske sredine, a samo nekih 30% iz ruralne sredine. Negde smatram da nismo dovoljno radili u tim manjim mestima i to je ono na čemu treba raditi. Negde u narednom periodu ja planiram da se usmerim na taj rad. Eto, sad smo sredili sigurnu kuću, više nema tu šta da se sređe. Uvek ima, to je kuća, nešto ćemo uvek naći. Ali treba raditi mnogo više na prevenciji, znači rad sa ženama u ruralnim sredinama i rad sa mladima. Rad sa mladima i žene iz ruralnih sredina, to je ono što je jako važno i na čemu treba raditi u narednom periodu. I to ćemo i raditi. Hvala vam puno što ste danas bili moji gost. Želim vam puno uspeha i ne znam što manje žena. Što manje žena vam želim u sigurnoj kući da nekako dopremo do svih njih i da postanu svesne da niko nije dužan da trpi i ne treba da trpi nasilje. Hvala vam zaista mnogo. Hvala vam. Sonja Šćekić, direktorka Niške sigurne kuće, moj gost bila. Idemo ponovo na reklamu.